Dobro večer i dobrodošli. Hajmo da i večeras ljubav može. Kako ste mi? Da li ste svesni, ovih dana razmišljam o tome, da li ste svesni prolaznosti života i da li ste svesni prolaznosti bliskih ljudi, odnosno njihovog trajanja u našem životu? Ja sam nedavno dodala, ja ne verujem u slučajnosti, znači nije slučajno, jednu devojku divnu iz Novog Sada na Facebooku. Znate one opcije da vam Facebook preporuči nekoga? Ja zaista, evo u ovom momentu kad bih trebala da kažem zašto sam to učinila, ja ne znam. Ali pojavio mi se njen profil i ja sam tu devojku dodala i kako sam je dodala, odmah sam vidjela njenu objavu da je majka u bolnici i da je zaražena ovim virusom. I naravno pratila sam kad god sam ulazila na Facebook i kad god sam imala mogućnosti, pratila sam šta se dešava i nekako slala sam, stvarno sam se i molila uveče i slala sam je energiju bez obzira što tu devojku ne znam i zaista sam verovala da će ishod biti dobar i biti pozitivan. I nekako njen odnos me je podsjetio na odnos mene i moje majke. I kako god je ona nešto objavila i kako god je pisala da je njena majka njena srna i da, evo, kaže, srno moje diši, molim ljude sve koji me prate da se i oni mole da moja majka diše. I onda je jedna žena ispod napisala, kaže, kao probudit će se ona iz kome i podariti ti još divnih trenutaka. Ona je odgovorila, veoma mudra devojka, odgovorila je, ne, ja njoj želim da podarim divne trenutke. I tako sam pratila i zaista sam očekivala da se nešto pozitivno dogodi i baš pre par dana je objavila da je majka bolje i ja sam baš i moje majci rekla, kako Bože, tako me podsjeća na mene i tebe i tako s fotografije koje je stavljala, vidi se da su one bile bliske kao što su moje majke i ja bliske i prva je ta njena objava mi je, prva misla mi je bila, Bože, da li sam svesna da ono život može da se preokrene, naravno jesam, ali znate kada vidite tako nešto, uvijek mislite da je to nešto daleko od vas i možda vas neće. I ne kažem da treba razmišljati o tome, ali iz konteksta svesnosti o prolaznosti vremena. Ali tek tada shvatimo, ali mene je zanimalo i želim u ovom videu da pričam, zašto dočekamo te trenutke da onda budemo svesni vrijednosti ljudi koji su u našem životu. Nažalost, njena majka je preminula prije dva dana, dan dva, i to je kraj. I znači, mene još više mi je osvijestilo tu činjenicu da ona tu svoju majku nikad više neće vidjeti. I zato ja ovaj video želim da postavim svim majkama. Želim da postavim svima vama koji imate majke i svima vama koji ste možda bez majke i ostali. Ali želim da, evo, ovim putem se pomolimo za sve majke koje su pored nas i da za sve one koje nisu. I želim ovim videom samo da vam prenesem poruku da u svakom trenutku života samo budemo svesni koliko je važno, koliko su nam ljudi važni oko nas. Koliko je ta ista majka važna, podjednako važna kao i otac. Ali znate, uvijek postoji ono da nam je majka ipak malo bliža. I evo ja evo već par dana sam provela sa svojom majkom i tako u nekim trenucima kad tako nešto pričamo, samo se setim te divne devojke sa Facebooka i šta se to dogodilo njoj. I samo onako zatvorim oči i pomislim, Goco, drugačije razmišljaj. Na primjer, ako me nešto iznervira, Goco, samo se seti šta se dogodilo toj devojci. Samo se seti da ovo danas, sutra možeš da izgubiš. Samo se seti da ovo danas što živiš je takav dar od Boga. I onda tako evo ja sam sad sva sam se naježila i opet sam se rastopila, neću da plačem. I samo se seti koliko si ti divnih trenutaka provodila sa svojom majkom i ne daj Bože da ti sutra neko to ovako oduzme, ne daj Bože da se tamo neki virus ili šta god pojavi i da ti više ne znaš šta je sa tvojom majkom. I znate šta mi još onako, šta sam pomislila kad sam vidjela objavu ove devojke? Bože, rekao, o čemu su pričale posljednji put? Odnosno, o čemu su pričale
prije nego što je ta žena otišla u bolnicu, da li su bile svesne da su možda živjele posljednji trenutak. I kada, kada ta rečenica nam postane, dođe u svest, ja mislim da tek onda shvatamo koliko su nam naši dragi i koliko nekad u trenucima ako smo se na njih ljutili ili ako smo bili ogorčeni ili ako smo mislili da su oni mogli bolje, koliko su to trivialni trenuci, šta bi ona dala za sve, šta bi ona sve dala da njena majka sada ponovo bude sa njom. Ja mislim da bi dala svet. To je nenadoknadiv gubitak i ona ne zna, evo, da ja pričam o njoj. I to nije ni važno jer se ona i ja ne poznajemo. Važna je suština da moramo više da cenimo naše bližnje i da shvatimo da sve ono što oni čine mi možemo, ako nam se ne dopada, da činimo na drugi način. One čine u ovom momentu sa svojom svešću onako najbolje kako su znali. Ali nemojmo dozvoliti da nam se takve pošasti kao što je virus, kao što su neke druge stvari, da nam preokrenu život u sekundi i da nam draga osoba ode, da nismo stigli da je kažemo volim te. Ja sam o tome pričala. Ja sam o tome danas razmišljala. Rekao, Bože, da li je ta devojka uspjela da je kaže mama volim te? Da li je uspjela da dopre do nje? Jer je žena bila u komi. Znači, kad si u komi, ne čuješ, ne vidiš. Da li je uspjela s njom da porazgovara? I onda nema šanse da ćete dozvoliti da vam sutra da vas iznervira vaša majka. I uvijek razmišlja kako ja divno imam trenutke sa svojom majkom. Ne može me ni jedna prijateljica, ni jedan momak, ni jedan muž. Niko to ne može nadoknaditi i niko nikada neće moći. Zato volite, čuvajte vaše majke, čuvajte vašu porodicu. Porodica je nešto sveto, nisu naši stari džabe to govorili. Čuvajte se između sebe i čuvajte pre svega sebe. Čuvajte sebe i svoj zdrav razum u ovim trenucima. Nemojte dozvoliti ako vam se bilo šta loše događa, ne daj Bože i ta bolest ako dođe, čuvajte sebe, držite se zajedno, makar dve osobe, ako su to majke i ćerka, ako vam je to otac, ako ste ostali bez majke, čuvajte barem i tog oca. Tako da ovaj video je video za naše majke, ovaj video je za sve ćerke i za sve sinove koji možda se nekada ljute za tako neke gluposti za svoje majke, na svoje majke. Pa pogledajte da je devojka za samo 20 dana ostala bez svoje majke. I to ne tako što je majka bila bolesna, to je bilo iznenada, samo te pokosi i više te nema. O tome ja pričam. O tome želim da budemo svjesni da nam je zaista nije foskula. Svaki dan dar, prije svega nama od Boga, ali isto dar i drugim ljudima koji su u našem životu, a ili isto dar i nama sa tim drugim ljudima. Zato želim da ovaj video bude pohvala majci. Želim da im se ovim videom zahvalimo koliko su uvek uz nas, koliko su znale i da kada smo padali kao bebe da nas dižu, a i sada kada imamo 30-40, majka će uvek biti tu uz vas. Tako da, drage majke, volimo vas najviše na svetu. Samo nam budite žive i zdrave i budite dalje tu uz nas. Ljubim vas mnogo i želim vam da ljubav uvek može. Prijatno!